Pozdrav, danas u popravci ključ od Peugeota. Znači šta radimo? Menjamo kuticu. Ovdje se otišla dugme, pa da počnemo. Prvo odvrćemo šarafe na novom kutištu, zatim odvrćemo šarafe na starom kutištu. Na novom je šrafciger krstasti, na starom je Torex. Pa da počnemo. Vadimo svu elektroniku iz kutišta. Izvadili smo čip. Potrebno je još izvaditi ovaj deo. Magnet ili tegić, kako kažete, bez kojega auto neće upaliti. Ovaj deo ubacujemo u novo kutište. Da tačno legne u žlijeb. Da napomenem, bez ovoga dela neće auto da upali, iako imamo čip i ključ. Vreme za sklapanje. Ubacujemo bateriju ako imamo, da tačno nalegne na ova dva žlijeba. Kada je ključ nalego, stavljamo poklopac. Kada imamo postavljeni poklopac, ubacujemo ključ. Nije bitna strana na kojoj ga stavljamo. Malo teže ulazi na ovo kutište. Klapamo. Ovako izgleda sklopljen ključ. Popravka je uspešna. Popravili smo ključ. Zamjena kutišta. Staro možemo da bacimo. To je to, hvala na gledanju.